Ajde, možda da nam otkriješ šta si radila na sebi, mislim da prosto ne pišemo mi ovako bez veze, bolje da nam ti kažeš. Pa ništa, radila sam botoks, radila sam grudi i radila sam na mentalnom stavu. Koliko to onda sve zajedno košta? Ja bih rekla negdje oko 60 €. Okej. Okay. Kaži mi, da li možda mi prokomentarišeš možda dešavanje u zadruzi? Da li imaš svog favorita? znam da pratiš i često se i oglašavaš, tako da molim te da mi prokomentarišeš trenutno stanje. Ti si bila tamo. Pa trenutno stanje, iskreno očekivala sam da će biti ovako, samo se čekao moment kad će ulaziti. Ja sam mislila čak i da će ranije, a mislim da će se još dešavati kombinacija između Anije i Zvezdana. Mislim da tek se priprema za kraj. Da li ti misliš da će neko od njih možda završiti zajedno, tipa Zvezdan, Ana? Da, apsolutno. Okay. Kad kažeš mentalno stanje, je li to posle zadruge si išla kod psihijatra? Da. Je li bilo neophodno posle bele kuće? Radim na mentalnom zdravlju, normalno i prije zadruge i jednostavno mi se zalečim i da se bavim i sve ostalo. Nije to samo zato što sam kao imala neke psihičke problema, ali posle zadruge i sa jednom užasnom vezom, naravno da mi je apsolutno trebao psihijatar i mislim da se ja ga osjećam na dosudu. Psihijatar ti je pomogao da ti kaže čime ćeš se baviti? Ne, nije psihijatar pomogao da mi kaže čime ću se baviti, nego jednostavno da sama dođem do zaključka šta želim, a to je bilo još prije zadruge. Vidim da si sad raspoložen da pričaš, moram da te pitam, vidim da sjajno izgledaš, zanima me kako si završila na kraju situacije sa Čorbom, si završila nešto sudski, šta se tu dešavalo u čitavoj toj priči, imali smo priliku svašta da čitamo, nisi se oglašavala upravo zbog svog mentalnog zdravlja, možeš li sada da pričaš o tome, šta se konkretno dogodilo s tom situacijom? Pa, dogodilo se kontinuirano nasilje, psihičko, fizičko, nešto, ali to ja sam već dala tu jednu izjavu, ali evo mogu da je ponovim i to će se dešavati na sudu, to je u procesu sudskom.